Ove kadrove danas smo zabeležili u ulici Nikole Pašića. Radnici komunalca juče su obnavljali drvored na Keju i sadili nove sadnice na još nekoliko lokacija u gradu. Sve to u skladu sa programom koji je nastavak aktivnosti iz prethodnih godina. Ajde brzo da se podsjetimo da smo prošle, preprošle i nekih ranijih godina imali sadnju i od 500 i 700 i 900 stabala u jednoj godini. Ove godine će se saditi iz ovog programa 308 sadnica, to je već stiglo, već preko stoji i zasađeno, to je bilo u ulici Lava Tolstoja, Mite Gage, gore oko kompenzacionog jezera. Danas opet po gradu, juče je bilo ta sadnja na Keju, izmena onih lipa koje su uništene na bilo koji način, znate da je bilo i ono lomljenja preko kolena. Tako da, eto, to je jedna lepa stvar i ja se tome stvarno radujem. Vrednost tog sadnog materijala je nekde oko 1.000.000 dinara, normalno rad je naš, mehanizacija naša, to se ne plaća. Tako da smo eto sa 1.000.000 dinara imat ćemo vrlo lepu sadnju i imamo lepa stabla, ima raznih vrsta. Tolić poziva građane Pirota da predlože još neke lokacije. Stručnici komunalca će ih razmotriti, iako je to moguće, na njima će biti zasađen određen broj stabala. Kao i prethodnih godina, u skladu sa zahtevima lokalne samuprave, početkom decembra ulepšavaju grad za novogodišnje i božićne praznike. Procenili smo da je tu negde početak decembra pravo vreme da se ta rasveta upali, da se postavi, da se upali, da ulepša grad. Koliko to u ovim uslovima može biti lepo i koliko će izgledati lepo, evo, gradonačelnik je najavio da neće biti dočekan ove godine, neće puno toga se neće dešavati, ali eto, mi smo postavili to što imamo staro, dodaće se nešto novo, dosta toga je zbog onog protoka vremena, ima tu dosta starih ovih ukrasa, nešto je ostalo na tim stubovima, nešto je propalo, zanovili smo. Biće nekih novih jelki, nekih novih ukrasa, skromno sa nekih 400-500 hiljada dinara, ali će izgledati, ja se nadam, lepo, posebno za ovaj tužni trenutak, ipak će to biti lepo. Zbog epidemije koronavirusa, 30 zaposlenih u javnom preduzeću komunalac je, što bi se reklo, trenutno van stroja. Ima pozitivnih na COVID i onih koji su u izolaciji. Zahvaljujući reorganizaciji posla i maksimalnom naporu svih zaposlenih, direktor Tolić ističe da uspevaju da ispune sve zadatke iz zacrtanog programa za ovu godinu.